finale. Da li je ovo danas bio i juče možda najbolji mogući Rafael Nadal u ovom trenutku? On je zaista izgledao fantastično tokom celog turnira. Mislim da je teško ceniti njegovu igru u odnosu možda na protekle godine. Mislim da je on igra na tako visokom nivou da je sa njegove strane uvek očekivano da će pružiti svoj maksimum, pogotovo na ovoj podlozi, na ovom terenu gde je izgubio jedan meč u svojoj karijeri. Nažalost, kažem, evo, razočaran jesam. Nisam razočaran s onim što sam pružio. Mislim da sam pružio svoj maksimum, da sam se zaista borio, dao sve od sebe da se vratim u meč, iako sam gubio 2-0 u setovima, 2-0 u trećem, uspeo sam se vratim. Da sam možda nastavio sinoć kada sam se osjećao zaista fenomenalno na terenu, ko zna, možda bi ušao u peti set, ali dobro. Sve se dešava s razlogom, on je zasluženo pobedio ovaj meč, ja nastavljam dalje, sada treba mi malo par dana oporavka i onda ide Wimbledon. Bio je zaista sjajan meč, igralo se u dva dana. Veliki broj naših sagovornika nije mogao da odluči kome to više ide u prilog, tebi ili Nadalu. Da li je kiša više značila tebi, da li je on izgubio spin, da li su pauze odmogle ili pomogle? Pa ajde ovako da kažemo da je išlo u korist i meni i njemu. Eto, prvi prekid je išao u korist verovatno meni. Kada sam se vratio, osjećam se bolje na terenu. Drugi prekid je verovatno išao njemu u korist. Jer zaista, mislim, ti malo, kako kažem, sporiji uslovi učinili su loptice malo čupavijem, težem, većem, da, i onda nekako sam mogao da prolazim kroz loptu, da je udaram jače i ravnije i njegov spin više nije bio toliko efikasan koliko je bio možda u prva dva seta. Ali dobro, mislim, sada vraćati se unazad je nezahvalno i nepotrebno u ovom trenutku. Mislim da sam odigrao zaista fenomenalan turnir, mogao sam vrlo lako i da izgubim ranije. Od Songe sam spasio 4 meč lopte, tako da eto, imao sam šansu da igram finale po prvi put u svojoj karijeri i zbog toga sam zadovoljan. U Parizu si stekao gomilu prijatelja, jako velika podrška sa tribine i od naših navijača, ali i od Francuza. Kako se osjećaš povodom toga? Mnogo je bolje nego nekih ranijih godina kada si igrao ovdje. Jeste, iznenađen sam brojem ljudi koji je došao baš danas da gleda meč. Mislio sam da, s obzirom da je ponedeljak radni dan, da neće mnogo ljudi gledati, ali bio je pun stadion. Fenomenalna atmosfera, zaista, mislim, ovo je Grand Slam i to je u našem sportu je ovo jedan od 4 najbolja turnira, najprestižnija turnira. Sva pažnja sportska je usmerena ka ovom turniru, tako da, eto, igrali smo skoro 4 sata meč. Mislim da smo usrećili sve ljude koji su bili ovde. Nažalost, trebao je bude samo jedan pobednik, to je bio on danas, bio je bolji igrač i na tome mu čestitam. Hvala ti puno, želim samo da ti prenesem velike pozdrave svih navijača iz Srbije, stigli su gomile mailova, nemoj biti razočaran, niko se nije razočarao u tebe i neće u budućnosti, siguran sam. Sve najbolje. Hvala, sve najbolje. Bio je Novak Đoković za Prvu srpsku televiziju, ostanite uz naš program i uživajte, nadam se.